Kiša bi pala, pasti ne može. Kiša bi pala, pasti ne može. Sunce bi sjalo, sjati ne može. Pa ljudi Božji, jel vi znate da ovim glasanjem firmu sahranjujete? Žalosti Ibrahim bega. Ti začep! Dosta mi je i tebe i tvog promašenog života. Ibrahim bega. Sigurno došlo sama. Ne. Trudna? Pa kako? A zašto mi nisi javila? Vezana vode, vezana vode. A šta je ovo? Vezana vode, da ga objese. Ne znam. Biće šta će biti. Ništa mi o tome ne odlučujemo. Najvažnija ti je u stvari porodica. A to se ja skonto.